iPad. Dobrodošli u Vlogmas dan 16! Ja sam ovdje postavila cijeli setup. Postavila sam cijeli setup zato što pozvala sam Sonju i njene klince, Luku i Lovru, odnosno moje nećake, jer sam bila kod staraca i našla sam stare snimke kako smo Sonja i ja, odnosno Sonja, Bojan i ja, odnosno moja obitelj, nekad slavili Božić. I mislila sam da je to onak totalno fora da Luka i Lovra, koji sada imaju koliko godina? 29. Da vide kak je to prije bilo, šta smo mi prije dobivali. Tako da, evo ih ovdje, bo! Bo! Ćao! Ćao! Jel vas zanimao sam dobro to iznenađenje pripremila da, za vas? Da, jedno čekam. Šta mislite, šta smo prije dobivali? Ne znam, možda tehnologija još nije bila jača strana, onako neke stvari i tako. Mište njega kako on ma to zaključuje, kuđu, misliš da nismo prije mobitele imali? Čekaj, Lovre, misliš da sam ja prije 18 godina imala iPhone? Ili da sam imala neki smartphone mobitel? Pa možda si imala neki smartphone, nikad ne znam. Nisi imala onaj touch. Bravo, dobro si zaključio. Gdje je Bojan? Di ti je Bojan? Je? Ti smrde, ono Vidi stoljak, vidi stoljačić na kauču. Tabletić. I postižem. A šta sad ti gledate? Bojan, ne igraj, ne igraj. Mi već imamo tradiciju na Badnjak, da na Badnjak otvaramo poklone. Na večer, nakon polnočke. Šrole poklone. Uopće nije bahat kao Luka sad. A Mašo, gle ovu moj poslučić. Poslučit će vrat. Znači, poslučit će vrat. A gle moju majicu, to mi je od Bojana. Mali dečkić je Maša. Gledaj. Kao i dalje ono maltretiranje, prvo večera pa pokloni. Daj prvo poklone daj po večeru. Daj poklone, kom je do večere. Daj Maša da obrana dečka, šta je to? Šta Maša da vidi? Čekaj da vidim, da li znam. Ja znam. To je Platon. Da, ali gledaj sad sreću moju. Čekaj, to nije one stupište kari dobila, one kao besliše. Ovo je običan digitalna, pogledaj moju sreću. Ja to vidim. Kajče. Mama sam spora. Ona spora je mama rekla da mora lijepo i ona jedina pošto je pravila. Pazite, vi djeco kako ste vi radovali kalkulatoru, a vi danas bažite iPhone. Dobila sam 18. Vidjet ćete šta smo dobili, još svi zajedno. Šta kažete dečki na poklone? Fora! Čila, baš se smiješno sve. Ja ću biti gladno. Vi ste baš smiješni. Ovo to Bojan. Gledaj se joj sami trenirki. Ha. Znači, Maša je sretna za hodicu. Maša, ti si to dečko, gledaj ovo. Fila. Fila? A ja i dalje ovo to napašljivo. Mi već se otvorili. A šta je ovo? Šta je ovo? Da se ne sjećaš da smo to nosili iz Scarlett, je to bilo ona gumica. Šta je bilo to parfem? Da, da. Joj, to sam dobila Nina Rich papuče. Nina Rich, neka klasika je da. A gle sreća zbog papuča. Mika kontrga. Gle sreća. Zato što to je čempion trenija. Ja mislim da. Je čempion. Vidi ga sad skinu. A sad ćete vidjeti zajednički poklon i to je zapravo najbolje od svega. Evo vidjeti skinu. I sad mi imamo još stari video koji pogledamo neke. Šta da? Video! E sad ćeš vidjeti šta je to. iPad! Ovo je telefon, ljudi moji, mi smo dobili bežični telefon. Telefon? To niste imao gdje za kupit bežični, bio je fiksni. Ali to nije djeco mobitel, znači to je telefon kuće.
kući. Pokap mi je vidi ga. Je li nekad bio sa žicom? A znaš što je to značilo? Šta? Da može otići u sobu razgovarati s nekom da te neko ne čuje i to. Da. Nisam... Kak je tak mali? Kak je zakon mali? A na cigla. A cigla. Kako se smijete u zadnjičkom telefonu, majke ti? I deče, kako vam se čini kako smo mi prije to slavili? Je li vam nešto drugačije? Je li vam to... Da, mnogo. Znam ja da je vama sad smiješno kakvi nama, kakvi gledate da smo mi nekad imali telefone, nismo imali mobitela, vi ih imate. I jako vam je bitno da imate dobre tarife. Da. Jel da? I da imate da. Puno, šta vam je najbitnije da imate puno? Pa čega? Interneta najbitnije. Interneta, samo da je interneta. Ovoga, bude vam sada ispričala, sad dobro slušajte ovoj tarifi. Simpa tarifa nudi tu hibrid tarifu. Fore u tome što se ti na pretplati. I kada podržiš pretplatu, lijepo se možeš nadopuniti bonovima. Znači ne moraš čekati da ti se ponovo, da ti ponovo dođe, da ti se ponovo aktivira pretplata, nego si uplatiš bonove onog čega ti treba. Kako se zove ta pretplata? Hibrid tarifa. A šta dobijem onda? Pa, znači ovako, na početku mjeseca dobiješ 6000 jedinica. Jedinice su ti, možeš ih trošiti na sve, dakle na... znači, YouTube... Tako je, možeš gledati internet, možeš slati poruke, možeš zvati znači nekoga. Sve, tako je. Ako ti ni to nije dovoljno, vama dečkima od YouTube-anja i ono zvanja i slanja poruka curama neće možda biti dovoljno 6000 jedinica, tako da si onda lijepo nadoplatite bonom. Može. Vam to cool? Da. Je? Probat. I mami je cool. I mama bi. I mama bi sine. Zapravo je pora u tome da nam je super bilo i prije, koliko je ovo smo izračunali? Koliko je ovo prije? 18 godina i danas. Nadam se da ste uživali u vlogmasu broj 16, ljudi još malo do Božića. Naravno da ću vam snimati i svoj banjak i ove godine. Tako da možda druge godine opet ćemo uspoređivati s nekim prijašnjim snimkama. Nadam se da ste uživali u ovom videu, da vidite kak smo mi nekad slavili moja obitelj. To bi bilo to, hvala vam svima na gledanju, naravno dajte jedan like ovom videu, bacite subscribe dolje za više ovakvih videa i za kraj, kako mi kažemo, pusa, pusa!